Ja, sada ćemo malo onima koji treba da preskuče još stepenika do ispitnih rokova na fakultetima. Njih je oko 65.000, nešto malo manje, učenika 8. razreda iz čitave Srbije i oni će polagati krajem juna malu maturu. Ovoj generaciji koja je zbog korone pratila uglavnom nastavu od kuće, bilo je teže. Šta to znači? Da li će matura zato biti lakša? Gost Kronike danas je Branislav Ranđelović, direktor Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Dobar dan. Dobar dan. Pa hoće ili neće? Onima koji su učili bit će lako, onima koji nisu učili bit će teško. Ali zadaci se uvek rade prema standardima i onako da celoj generaciji budu ravnomerno raspoređena znanja. A jeste uzeli u obzir to da su oni praktično zadnje tri godine bili na online? Pa ja bih vas tu ispravio, ste rekli, ova generacija je bila tri godine. Prvo nije tri godine, nego godinu i po, a drugo nije samo ova. Kao godinu i po? I ona tamo generacija. Pa to je s prekidima sve. Sve ove generacije sada koje su osnovne u školi, sve su imale određenu... Praktično pet. I ne bih rekao da je to prekid. To je bio drugi vid nastave. Prekid je bio davno, 99. godine, pa su deca završila tu školsku godinu. A ovo sada deca su imala sve vreme priliku da uče, samo u izmenjenim uslovima, onako koliko je to bilo moguće u datim okolnostima. Dobro, nećemo sad da polemišemo da li je isto online ili je isto sedeti na času 45 minuta uz predavanje profesora. To je neka druga tema. Mi sad pričamo o njihovoj maturi. Jeste vi imali sve to u vidu kada ste pravili testove? Naravno, samo što Zavod kao zvanična državna institucija koja se bavi pripremom tog testa mora da se ponaša u skladu sa propisima i u skladu sa standardima. Tako da se ovi zadaci ne rade u skladu sa onim kakva je bila nastava u prethodnoj godini. Mi možemo malo da podesimo zadatke. Jeste ih malo podesili, to vas i pitam. Računamo da se deca ipak jedan veliki period ove školske godine vratila u normalne okolnosti i da već možemo polako da vraćamo one navike. Ta deca treba da imaju znanja za budućnost i mi nećemo njim učiniti nikakvu uslugu ako damo ekstremno lak ispit za malu maturu, pa da onda svi imaju po 90 nešto bodova, pa da bude onda problem sa upisom i da to bude lažna slika njihovog znanja. Tako da je posao ove male mature, između ostalog, da napravi način da zvrsta đake, da svako dobije odgovarajuću školu i da deca zaista imaju pravo merilo svoje znanje. Dobro, čekajte. Znači, niste popustili uopšte, testovi neće biti lakši, niste uzeli u obzir to što su bili malo na online-u, malo na redovnoj nastavi, ili tako? Ovako. Ovi zadaci koje sada deca treba da imaju u junu, ti zadaci su spremani još prošle jeseni. Kod nas se uvek više meseci unazad radi. Recimo ova proba koja je bila sad marta, ona je spremljena još prošle godine. Naravno, u istom su stilu, čak je skoro identični broj otvorenih i zatvorenih zadataka. Na isti način, prema istim standardima se radi. I ja sam siguran da će junska mala matura biti prava slika znanja ove generacije. Mi stalno pokušavamo da onu probu napravimo da bude malo teža, da bi se na neki način deca malo uplašila, da je bilo to bolje za njih, da bi iskoristila zadnja 3 ili 4 meseca pripreme da se još bolje pripreme za završni ispit. Iskreno se nadam da smo i ove godine to uspeli i da će sada na maturi u junu, koja je ove godine 27. 8. i 9. juna, deca pokazati bolje znanja, imati još bolje rezultate i zadovoljno upisati škole koje žele. Je li nosi Vukova diploma 5 bodova ili ne? Ja sad to ne znam, to radi ministarstvo, to nemaš deo posla. I vaš savjet u jednoj rečenici, svi su sad u traumi, i roditelji, i deca, i svima je problem mala matura. Pa savjet, evo, pozvati i roditelje, i decu, i nastavnike da malo spuste loptu oko te mature. Nije to tako strašan trenutak u životu, jednostavno treba malo relaksirati decu. Ali je stresan. Neće na maturi biti ništa što nisu učili u školi. Sva deca koje su vredno učili u školi, koje su pratila nastavu, u kojoj god formi da je bila nastava, neće imati problema da tu maturu urade, kao ni prethodne generacije. U jednoj godini, na jednoj maloj maturi, kakve god zadatke da damo, mi ćemo na pravi način razvrstati đake u toj generaciji. I za njih je to najbitnije. Koliko je to lakše ili teže u odnosu na prethodne 2, 3 ili 4 mature, to je važno nam u sistemu da bismo pratili koliko se dobro iz generacije u generaciju radi. Tako da ne treba decu opterećivati većom težinom ili lakšim zadacima. Deca neka uče ono što su učili u školi, ono što imaju u zbirkama, neka uče na osnovu testova od prethodnih par godina i neće imati nikakvih problema na maturi. Znate šta, ja i dalje verujem da ćete vi biti nežni i blagi prema njima, da ćete sve uzeti u obzir, a kad prođe matura, onda se vidimo da pričamo kakvi ste bili, strogi ili malo blaži. Hvala vam puno što ste danas bili s nama. Hvala vam na interesovanju.